Ok, u prethodnom tutorialu napravili smo jedan mali rezime rada sa bazom podataka, a sada ćemo preći na praktične primere, to jest naučit ćemo u ovom tutorialu kako da se povežemo sa MySQL bazom podataka. Kao što sam rekao u prethodnom tutorialu, postoje tri aplikativna programska interfejsa, to su MySQL-i, MySQL i PDO. U ovom tutorialu koristit ćemo MySQL-i funkcije za povezivanje sa bazom podataka. Za početak napravit ćemo jednu varijablu, zatim kucamo ime funkcije MySQL-i connect i u okviru nje prosledit ćemo 4 parametra. Prvi će biti local host, pošto radimo znači sa XAMPP-om, to je znači praktično ovaj prvi deo. Kada registrujete se i dobijete svoj hosting od web kompanije, ime bit će drugačije. Zatim username, koji je u XAMPP-u, pomoću XAMPP-a kad koristimo MySQL bazu podataka root, i šifra koja je takođe po defaultu prazna, a kao četvrti parametar stavit ćemo znači ime baze podataka sa kojom želimo da se povežemo. U ovom našem slučaju neka bude baza A, to je ova baza koju smo napravili u prethodnom tutorialu. I sad praktično, pomoću ove linije koda mi smo povezani sa bazom podataka, međutim napravit ćemo još jednu malu proveru. Znači pomoću funkcije i funkcije MySQLi, samo sekund, connect erno, proverit ćemo u stvari da li postoji neka greška u našem povezivanju sa bazom podataka. Zatim ovdje stavit ćemo echo. I ukoliko neka greška postoji, prekinut ćemo sa pomoću funkcije die sa daljem izvršavanjem koda. A u suprotnom, znači ako ne postoji nikakva greška, ispisat ćemo uspešna konekcija. Zatim kucamo ovdje localhost 2.php i praktično mi smo sada povezani sa bazom podataka. A ukoliko ovdje stavimo neke pogrešne parametre, na primjer username koji nije tačan, dobit ćemo obaveštenje o grešci. Sada ove funkcije možemo da sačuvamo u zaseban fajl i u našem skriptu znači da uključimo pomoću include funkcije. Ovo je praktično osnova. U kasnijem tutorialu govorit ćemo o CRUD modelu, to je CRUD model je u stvari skraćenica za create, rename, update ili delete, to je za kreiranje, reimenovanje, brisanje i ažuriranje podataka iz baze koju koristimo. Eto, to bi bilo to za ovaj tutorial. Nadam se da nema nikakvih nejasnoća.